I veliki pozdrav svima, moje ime je Aleksandar, dobrodošli u moj novi klip. Danas se nalazimo na terenu, nalazim se u jednom kupatilu gde je jako hladno, u jakni sam, smrzao sam se, ali dobro. Inače, ko prepozna kupatilo, neka napiše slobodno u komentaru, eto, već sam ovdje radio nešto. E sad, šta imamo ovdje na poprat? Znači, imamo jednu gorenje veš mašinu, čini se da je neko nemačko tržište, sa nemačkog tržišta. E sad, šta je fali? Znači, kao što možete vidjeti, veš je ostao unutra u mašini, znači mašina najnormalnije uvuče vodu, ali kada treba da okreće, znači veš stoji u mestu, ali se nešto čuje jako zanimljivo oko motora. Ali naravno, bubanj se ne okreće. E sad, ja sumnjam da je mehanički problem u pitanju i sad ćemo da krenemo sa ispitivanjem, kako ja to kažem, i da otklonimo ovaj problem. Pa hajde da počnemo. Pre svega ispumpat ću vodu napolje, znači idem na program za ispumpavanje. Voda najnormalnije izlazi iz veš mašine, znači kao što možete vidjeti šiklja napolje, što bi rekli. E sad, šta ću ja da uradim? Znači izvadit ću sav veš napolje iz veš mašine, vidjet ćete kasnije zašto. Ovo je nešto neočekivano, je li to što mislim da jeste? Ne znam. No dobro, manje više, znači vadim veš napolje, on je dosta nakvašen, zatvaram ponovo mašinu, krećemo sa novim programom. Uključujem veš mašinu, znači kao što možete vidjeti, mašina za veš najnormalnije uvlači vodu unutra, znači uvlači dovoljnu količinu vode kako bi krenula. I znači kao što možete vidjeti, bubanj se okreće, dok kada je bio veš unutra, bubanj se nije okretao. Ali nekako čudno se okreće, znači tek da se okrene u levu ili desnu stranu. Ali znamo da se bubanj okreće kada veš nije unutra, tačnije kada mašina nije pod teretom. Ponovo ispumpavam vodu napolje, naravno kod ovih mehaničkih mašina uvek stopiramo, nastavljamo program i ponovo uključimo. Isključujem naravno sa napajanja, kao i uvek. E sad kako bi prišli situaciji, znači potrebno je mašinu izmaknuti, cijela situacija nam je sa zadnje strane, potrebno je da odvrnemo ovaj zadnji poklopac. On se drži na dva šrafića, znači imamo sa leve i desne strane dva šrafića, tada nam poklopac silazi dole. Znači situacija deluje dosta ok, ja sam mislio da je do remenice nešto, tačnije do remena, ali remen nije niti labav, niti oštećen, motor kao motor čuli smo da radi. Ali, zanimljiva stvar, znači kao što možete vidjeti na gornjem delu, matica šeta, tačnije ovaj šraf kako ja pomeram, nam šeta levo-desno, što znači da se kompletan bubanj otpustio od ovog zadnjeg remena ili ti remenice. Pokušao sam prstom da odvrnem, mada nije išlo, ali nam je šraf otpušten. Za ovo će nam trebati ključ 13, cevasti, jedan odvijač. E sad, ja sam mogao odmah da stegnem, ali znači kao što možete vidjeti, landara nam situacija, potrebno je drugom rukom držati ceo bubanj ili pomoć prijatelja, mada ja nisam imao. E sad, ja sam mogao da stegnem ovaj šraf, ali ja namjerno nisam stegao, već ga ja odvrćem, vidit ćete kasnije i zašto. Znači malo teže išlo, ipak ima tu dosta toga da se odvrne. I evo sada već ide i rukom, znači odvrnuo sam ga. Uzimam žičanu četku i dobro ga očetkam kako bi se išla stara farba ili stara pasta koja služi da taj šraf zapekne. E sad ja uzimam farbu za metal i isti taj šraf natapam u tu farbu. Zašto? Jer tu originalnu pastu nemam koja služi da se od tresanja ili centrifugalne sile taj šraf ne bi odvrnuo, tako da uzimam farbu. Inače, radio sam ovo već dosta puta i radi, znači neće da se odvrne sigurno, znači natapam i šraf i mesto gdje ide taj šraf, ponovo stežem. E sad fazon je da se šraf dobro stegne. Malo teže je stegnuti zato što jednom rukom držim bubanj, drugom rukom stežem, ali uzimam još jedan ključ 13, okasti. Inače ovdje sam maksimalno koliko sam mogao stegao situaciju. I sve kada sam to uradio, vraćam poklopac natrag na mesto, inače ovim smo problem rešili. Već od samog početka sam ja sumnjao šta je problem, ali čisto teo sam da se uverim da je sve ostalo ok. Motor je radio, ali bubanj se nije okretao. Znači vraćam mašinu na mesto, otpuštam vodu i uključujem mašinu na napon.
I tako da to je to što se tiče ove popravke, znači stegao sam šraf dobro, znači vrlo je bitno da se šraf dobro stegne i jako bitna stvar je da mašina odstoji bar 24 sata, znači da ona ne radi, tačnije može da radi, uključit ću je, ali da ne bude pod teretom, tačnije da ne bude veš unutra. Znači kao što možete čuti, mašina uvlači vodu, ono standardno, i sada će još malo kada uvuče dovoljnu količinu vode da krene da okreće bubanj. Znači, samo da programator stigne tamo gdje treba i evo, kao što možete vidjeti, okreće se. Inače, ovo je jako, jako čest stvar kod ovih gorenja mašina. Znači, posle nekoliko godina taj šraf se otpusti i onda ljudi pomisle šta je sad, a u stvari samo treba malo dotegnuti ili ti staviti malo farbe, dobro stegnuti, mašina stoji 24 sata i radit će još dugo godine. Tako da, eto, to je bilo to. Hvala što ste pogledali ovaj klip, vidimo se u nekim od narednih klipova. Veliki pozdrav!